Vidite, ovo je jedan od gorućih problema ovde na ulazu u Poljsku Rožanu. Često su se dešavale saobraćajne nezgode, kao što ste rekli, iz više razloga. Jedan je prvo mala širina krivine saobraćajnice koja je bila tu, drugo, krivina je imala kontranagib, tako da prilikom ulaska u krivinu većom brzinom ima mogućnost izbacivanja automobila sa kolovoza, tako da to sada ispravljamo. Uradili smo malo širu saobraćajnicu i napravili nagib onakav kakav treba da bude. S druge strane, urađen je i zacevljenje ovog potoka koji je tu sa potpornim zidovima, jedan konstrukcijski ozbiljan posao. Međutim, ljudi iz PZP-a su to uradili onako kako valja. Još da kažem da je vrednost radova negde oko 2 miliona dinara i u svakom slučaju dobit ćemo jednu bezbednu saobraćajnicu i nadam se da više na ovom delu neće biti saobraćajnih nezgoda i nesreća.